i u jednoj teškoj borbi ostvarili željeni rezultat. Evo šta se sve dešavalo. Početak utakmice i prva pretnja gostiju bio je to Drage. Potom Prijović posle ovog ubacivanja lopte iz auta. Onda je i Partizan došao do reči. Posle centra šuta Markovića, Mitrović je šutirao, Lekstrem odbranio. Igrao se 21. minut. 24. minut, vrlo precizan šut. Najprecizniji koji je Kamara uputio u ove dve utakmice. Ipak Lekstrem na visini zadatka. Ali i ovde Partizan je imao sreće, odnosno Saša Marko. Preko 40 metara, ali lopta je samo dobrano uzdrmala prečku. Bilo je to u 28. minutu. Potom je i Volkov pogodio stativus sa spoljne strane. I to je to što se tiče prvog polovremena. U drugom delu krenulo je još jedni Markovićem udarac. 49. minut. Pa je onda kolosalnu priliku imao Mitrović. 54. Nisu gubili nadu ni Vermezović ni njegovi poleni. Tomić namučio je golmana, Ivanov zabija, pogađa stativu. To je bilo u 70. minutu. I konačno onda taj 75. minut, kao da je upozoravao Hogme na ono što će se desiti. Ali uzalud je bilo. Ivanov 1-0 za Partizan. Partizan će s nestrpljenjem čekati sutrašnji žreb u Monaku. Biće to prenos na našem programu, pa možete i sami da vidite s kim će Partizan odmeravati snage u Ligi Evrope. Uskoro ćemo videti, kolega Stepić, trebalo bi da ima sagovornika. Ja se nadam da će uskoro dobiti informaciju da je on spreman. Izvolite, ja se opraštam i pozdravljam vas sa Partizanovog.